Na drugom mestu. Ko? E, vidjet ćete sada. Na drugom mestu se nalazi visoka druga pozicija, najnerazumnija osoba. A samo da vidim koga ću da podignem. Evo, podiću baš Zolu. Kad smo krenuli s Kulićima da završimo. Sa Čolićima. Filip Car se nalazi na drugom mestu. Kao najnerazumniji čovjek. Zašto? Ajde, evo, ako... Pre neki dan te Šopićka pohvalila kako ti svoje prijatelje realno komentarišeš. Pa dobro, da. Šta misliš evo sad, ako je ona... Čekaj malo da mi prođe kroz glavu, zbog čega bi mogo biti. Da li prema zbog Aleksandra? Pa vjerovatno su ga izglasali zbog tog, mislim, logično. Tiže. Možda vjerovatno smatraju da je nerazuman, što možda nije dao... Prostora da se ona adaptira. Zato što nije dao priliku tom odnosu, vjerovatno što je na neki način... ušao donekle u sve to i onda je vidio šta može da ga čeka. Svjestan je kakva situacija može da očekuje i nju u narednom periodu i njega. Prošao je kroz sve to u prethodne dvije sezone. Svi smo svjedoci njegovih veza i vjerovatno su gledalci na osnovu tog izglasali ga kao najnerazumnijeg jer im je nelogično. Možda im je nelogično zato što se na neki način donekle možda mrvicu upustio u sve to i onda kad se malo osvijestio, kad je vidio šta bi sve tu moglo da se dešava i kakav reality bi mogao da ga čeka, nije njemu problem da to iznese. On je ovdje prošle sezone iznio što nikad niko neće od nas moći ni pomisliti da iznese. A mislim da nakon svega tog od prošle sezone jednostavno je shvatio da mu ovo nekako nije neophodno i onda je nekako pokušao sam da se izbori sa sobom i vidim da mu za sad ide super. Onako ok. I vjerovatno zbog toga, mislim, nema šta drugo biti. Sad malo kad vratim šta može biti zbog toga, vjerovatno im je nejasno, nerazumno da je uopšte ušao bilo kakvu konverzaciju s njom, komunikaciju, bilo kakav dodir i onda se na neki način povuku, ali opet bolje ikad nego nikad, nego da je otišao skroz u propast. Tako, ja sam mu prvi rekao, ja ne smatram da je to dobro što mu se dešavalo na početku s njom, ni za njega, ni za nju. Prebrzo sve desno. Ja mislim da su ono pustili možda da prođe neki određen period, da bi možda da rastarećeniji bili i ona i on u svemu tom. Međutim, jebi ga, desilo se tako kako se desilo, istina. Vjerovatno da je on mogao da bira ponovo njegov ulazak. Vjerovatno da on sam mogao da bira ponovo njegov ulazak, vjerovatno ne bi želio da se to sve izdešava tako na taj način. Ako bi već morao da bira neki način, vjerovatno bi sve to na neki način usporio. Opet, to je moje mišljenje. Tiše. Ali opet vidim da je na samom početku izdvojio Milicu na neki opet poseban način i vidim da je sad s njom u vezi. Ja sam tu podrška njegova. Hvala ti. Beco, hajde tebe da čujemo. Što misliš otkud Filip Car na drugom mestu? Kao najnerazumniji za drugar. Pa ja mislim da to... A tek je sad ušao. Pa ja to mislim da je zbog situacije sa Dejanom, zato što je opet uradio Dejanu istu stvar kao i prošle godine, a i zbog situacije sa Aleksandrom koju je, mislim, izigrao. Ali do duše je Aleksandra to dozvolila, tako da jedini razlog može da bude to isključiva situacija sa Dejanom. Misliš da je to? Da. Hvala. Dragiću, izvoli. Samo otvori jaknu. Dobro, okej. A preko je, svakako je preko. Pa, ne znam zbog čega... Šta misliš zašto gledalci misle da je Filip Car nerazuman? Milane, a mene zanima definicija. Ajde, molim ti mi definiši šta znači nerazuman. Oću kad izađeš. Kad neko ne može razumiti ništa... Kad je nerazuman za stvari koje mu se dešavaju oko njega. Izvoli. Pa, mislim da je imao razumijevanja prvenstveno prema Aleksandri. Mislim da je mogao da postupi mnogo bolje i ljepše prema njoj. Da kažem da je ispoštuje makar neki period da bude... sa njom u vezi, da je na glup način prekinuo, bez pravog razloga. Kao što rekao i sinoć, mislim da je ovo sve njegov plan, da će prvo ući u vezu sa Aleksandrom. Da uništi Aleksandru. Da, a onda zatim da će preći na Milicu i da će krajnja tačka biti Maja Marinković. Evo, vidjet ćemo da li griješim. Bože zdravlja, vidjet ćemo. Tako da... Ali evo, ti se sinoć čekao, sačekajte ljudi. Da Mikica Bojanić nikome nije prijatelj u kući, ali evo, ipak je on drugi na listi, Mikice nema na listi. Pa dobro, to je moje mišljenje, to ne znači da sam u pravu, vidjet ćemo, vrijeme će pokazati što se tiče i Mikice, ali ovo je definitivno što trenutno mislim o Filipu. Ok,
Ok, hvala ti. Ne, rekao si da nikome, rekao je da nikome nisi. A da se predstavljaš kao da jesi, da si dobar i fin, a da nisi, već da si lukav i prefigan. To je moje mišljenje. A da će, na osnovu čega, bar moraš... Kroz nekoliko situacija, već u kući, pogotovo kad popiješ, onda pokažeš svoje pravo lice, vidi se kome tad prilaziš, koga provociraš, onda i prije neku noć ono što ti i ja imali u vezi pice i tako. Bilo ih je, da ne nabrajam sad. Kaže što smo on ja... Milane, što smo on ja imali u vezi pice, dobili smo picu da podijelimo svi. Ja dobio onu, kako se zove? Da, vegetarijan. Ja vidio sam i to s Marka, kako je pokrasno. Slušaj, i on ima pola sa onaj... sa ovim kulenom i pola kapričus. Da, i ja te pitam, daj mi jedno parče. On kaže, ne može. Pa ja kažem, zašto? Kaže, zato što ja to jedem, onako drčno. Ja sam vidio da si ti, a prije toga smo najnormalnije se javljali, ono, vidim da si tu promenio neko mišljenje, znaš. I jedino šta je bilo ono veče kad sam ovdje car i ja ostali do 12, pa sam ušao malu sobu, znaš, ali sve ostalo, nigdje nikom se nisam nešto zamerio da bi mogao da kažeš da sam pa ja kažem baš zbog toga što se praviš dobar i fin, a da će vremenom pokazati znaš, ko nije svoje dobar pravo lice. Kad se recimo družim s Mikijem, s ovim svojima sam baš gotivim, pa, evo, pa da njih izdam, a neki drugi... Bio si prijatelj sa Miljanom Vračevićem. A to te boli, pa njega nije! Pa sam Miljano Vračević je malo... sad sam te ja izvukao, Milane, pa evo, sad smo došli primjer. Do čega je on zna šta cilja. Pa pošto je prijatelj sa Miljanom s polja, a prvo uopšte ne znaš šta je između mene i Miljana, zato nisi dao ni pizzu i zato si to i rekao. Ali to je tvoje pravo, to što se ližete s polja pa dođete jedan drugog, to ne može da prođe kod mene, znaš. Ja sam Skočka prvi put vidio ovdje. Ne, rekao si kad jedno bilo ovdje da se spolja. O, dečko, nema problem nikome, za razliku od vas, 90% u oči da kažeš šta misliš. Pa, to je tvoje mišljenje, ja imam, ja svako ovdje. Mišljenje gledalaca. Ja mu znam oca i znam mu brata od 30 sam na Kosovu. Pa to ti je to. I bili smo komši. Ali imaš pravo, pošto si s njim dobar, a ja eto nisam sa njim, tako da imaš pravo da to kažeš. A, tražiš, naveden primjer i naveo sam. E, to je, pa znao sam da je to, tako samo sam teo da imaš, ćeš biti iskren. Ode on. Pa ne znam, gdje žuri nešto. A šta je između vas dvojice puklo isto? Pa ne, nije puklo, ja sam njemu neke stvari... E, on se distancirao nešto. Nisam se distancirao. Nisam se distancirao. Jesi ti onda slažeš Dragićem isto da on nikom nije prijatelj? Šta? Pa ne baš da nije nikom. Imao tu kom je prijatelj, kom priča, kom je prijatelj. Meni nije. Jer eto, kao došao čovjek... Dobro, drugače, kad pričaš svoje ime, imam ja pravo, ali da kažeš nikome... To je već ima drugu težinu. Ja mogu da kažem, ja Brendo mi nije prijatelj. Ali da mi kaže da mi niko ima pravo, ne voli naravno. Milane! Imaju oni taj stav tu svi. I ovaj mali što sa mnom uprovio zbog toga. Ne treba da me voli nikom. A ti aludiraš nešto na Miću? Ma to na me voli. Jeli, Miljane, ti nešto na Miću... Isti meni kurac. Svejedno mi sve, nebitno. Kako svejedno? Po svejedno mi, šta kako mi svejedno? Svejedno mi. Šta treba? Izola me voli. Miki, ti, Zvezdan i ovdje, zaboravite Miću. Miće nema veze s tim. Ja s vama veze nema. Gospodin Miljan, gospodin Miki. Me voliš? Miki sa gospodin Miki, gospodin Zvezdan. Vi ste bili četvorica. Lakan pelak. Ja mogu da kažem da sam ja bio prijatelj svima. I ja sam isto i ostao. Ja se nisam... Ušao je kao ja sam se kao gradio od njega. Ko si ko rekao? Isto gradio mene u radiju. Ne. Mića nema. Od mene se ugradio, ja te niko neće. Ne. O postupcima pričam. Ne o tebi, kao tebe. Kad sam ja tebi nešto okrenuo da neću opsovo. Ja kad sam ti rekao... Nisi mene opsovo, nisam ja tebe. Da si mene nabedio da sam ja rekao nešto što nisam rekao. I ja te razumeo. Ja to nikad nisam rekao. I ja ti... Ti se nisi izvinuo. Onda si došao i rekao si... Ako ti ko se ljuti, uvjeti mu kruti. E si na to ljutiš? Vidi, ja da ti kažem... A to se nije na tebe odnosilo uopšte? Ne. Čemu pričaš? Ja stojao pored te, ti kažeš da se ljutiš. Ja kažem ljuti. I ti se ogledaš... A čekaj. E, ko se ljuti, utera mu kruti. Pa zato što smatram da se ti ne ljutiš. A ja ti rekao ljuti se... Evo, ako ja mislim da uđem, da prevrnem celu sobu na opačke, da ti se neš naljutiti još ovde 7-8 osoba da se neće naljutiti. Što se ti naljutio što sam ja ponovio šta je Miki rekao? Ko je? Kako se neću naljutiti, Bori, ideš, govoriš za me nešto, a drugo je kad sam izađu sebe, ali ono je malo bilo, baš malo pocenjivač. Miki je rekao da ja ne prihvatam šalu na svoj račun. Ko? Miki. I onda je to bilo slepo verovanje, kogod imao šta meni da zameri, kao Milja ne prihvata šalu na svoj račun. I to je ostalo tako, iz toga je krenulo iz Majne za jebancije za Twixove, samo što je nas terala cirkus sa Mikijem, ovi uhvatili to. Onda s njom šta sam sa ovom Aleksandrom šta je bilo, to je sve dobilo. Sad kao što vi meni zamerite što sam se ja pomirio s njom,
pa mi se zamera što se s njim nisam izbo noževima. Pa to si drugi ja, ti to ništa, ja pričam sada samo sve. Odnosu tebe i mene. A ja pitam šta nisam, sam ja vama postupci, loše lično, uradio. Mene lično da, ali neću sad ako da nabra. Ako sam se ja pomirio sa Sauerom, sa Markom, ako, ja pitam šta sam ja vama loše uradio. Kak je to vezima sa mnom? Pa zato što se vi ugrađate ja u mene. Zamerio. A ja nisam, vidi. Ja ti nisam. Ja sam nebitan. Vi ste svi bitni. A ko se o mene ogradi, ja ta ograda stoji. A što se ja je rušiti neću. I vi budite ograđeni. Ne, ja, ja se ne ograđujem. Ja sam, ja sam svima vama pokazao svoju ljudskost. Ja sve što želim loše vama nek se meni desi. Ja sve što a vi ste svoje ja rekli. Ja sve što želim tebi loše. Kaš mi napijete na kurac. Ti nisi razumeo. Evo, izvini što sam ti to dolaziš mene, navodiš. Druže, navodiš mene. Vidi, ja da uradiš nešto. Da to ima tu formu, ja to ne da ne bi rekao, ne da ne bi pomislio. I ti uzmeš, zašto ti mene smatraš ako ti misliš da ja to mogu da kažem? I odmah sam rekao da nisi i to je to. Ma kakvi, ti si Mikice na... meni objašnjavao šest puta, pa si nju zvao, zamisli kad bi ja poverovao, pa evo da ne, nikog ne uvredim, njoj u odnosu na tebe ili na odnosu na Ša, na Marka. Znaš koliko to poražavajuće. Prije vaše... Poznat svoje, koliko ste vas dvojica puta popri kafu? Uže, mi se nikad nismo... Hoću da tako prijateljstvo se ustane poznate čovječe. Ne, ne, bili smo ovdje, okej, okay, da, kakvi prijatelji? Nisu mi rekli prijatelji. Ja imam poštovanje prema čovjeku. I ja prema ja u životu ne bi rekao to što je on meni rekao da sam ja rekao. Previše ga poštoješ, naš, nije mi to malo naš. Kak je raskaj njega, kap je to odgovorio? Ne, ne. Vi ste vrlo malo poznate vremena, kap je. Šta da? Ja nemam šta je s ovim dečkom, brate, ja nemam šta je. Ovo čovjek nema pojma o čemu priča. On sad priča što ja njemu rekao da ga nabijem na kurac, a mi pričamo o skroz trećoj priči. Da, ali ja to nisam rekao mi tebi. Mi pričamo o nečemu, ne, pričamo o nečemu drugom. Pa nisam rekao, sam generalno u sobi, nije se na njega odnosilo. Nego on što sam ne, ja ne govorim ti ja za to, tebe, govorim ti za ovo. Pa malo pre sad kažeš ovo, a odmah sam... Ne, ja ti govorim i za ovo. I ona došla, ja to nikad da li sam ti ja to spomenuo, rekao. Ali ti sad hoćeš da to bude tako. A ti si mene stavljeno Ivanu puziš na teret kako je tebe ispoštovao, a mene nije. I ako je tebi dala krevet, znači meni možda briše kurac od mene. Ne može. A nije ispoštovala Zvezdana, kad je on dečko rekao koji ovdje realno treba da ima autoritet. I po godinama i po svemu. I bila je Mići negre istine. I on joj kaže ovako, evo ja ti garantujem. To je prvi njegov, ajmo reći negde, kontakt sa svim zadrugarima i kaže Puzički, evo ja ti garantujem da će ovdje garantujem. Ne, ja ne garantujem, to ti pite, od cigara. Ja kažem, pa dečko je spustio se sada kao mangup jedan, dokazani da s tobom pričam na tom nivou gdje stoji nas šest, tu su bili Dragić, Marko, dvojica, sva tri Marka, mi stojimo i sad ona viče, o, pite od tigara. I on kaže, evo ja ti garantujem kao, ma boli me kao kurac. Znači, briše kurac od njega. Ne poštuje, ne da briše, nego ne poštuje. Ja joj govorim, nemoj tako pričaš čovjekom. Uzjela veš, ne da veš. Svaku igru istine ščepa picu i pobjegne tamo da jede. To je svako bilo. E, a samo da ti kažem. Ali ne opravdala Čerpićeva. A ne možeš njoj sami njemu, ne mora sami svima. Ali mi pričamo sad, Mico, molim te. Znam da me mrziš, a pusti me da završi smi. Ne, ti ne, evo što vaše pričaš. Ti njega ne voliš, šastate se ovdje, niste se poznavali. A pusti nas da pričamo. A pusti nas da mi pričamo. A pusti nas da mi pričamo. Evo. Evo, dobro, evo. Aj. Kao što mi će dođu, pusti nas da se pričamo. Aj sve ovo da izazvam. Evo, šta sam ja i tebi zamerio. I ti si meni zamerio? Ne. Evo, sad ću ti odmah reći. Znaš gde sam ti zamerio? Što? Ti si ovdje govorio i kad ja stojim i ne i u besu i ovako nisi mene direktno vređao, niti sam ja direktno mislio da se to na tebe odnosi. Ali u šalama da je, ti možeš sa mnom ovo ono, ako par puta je bilo šala prema tebi upućen, ti si rekao ovaj, a nemoj to, mani se Bojaniću, vidim ja kako ti ovo ono. Pa čeka, ako možeš ti šališ sa mnom, zašto ja ne mogu sa tobom? I to je sva priča. Počeo od onog napolju, počeo ovdje sa Matorom, pa ti sad ne nabrajam, glupo je. Da, i onda sam ti zamjerio, evo, a ne daš mi da ti kažem, jevo. Moje kuće su bili Matora, ali zašto nismo isti? Miki i Mića i Jelena pre mene. Pa zašto nismo isti? Ne, bra, i nisam se na tebe, na tvoje postupke, odmah ti kažem. Ja se nisam ogradio. Pa nije godilo se pas postro. Pogledaj ovo. Ne ograđujem se od tebe, ograđujem se... Ne ograđujem se! Dođi za... i kažeš mi, a neka te Miki dovede u radio, ti onda staviš ogradu. Da li ja mogu da kažem? Ja brim dijalo, da li ja mogu da... Može, ja, pa čekaj, ja da ti dođeš u pub gde god, i na ono naše druže, ja, ne znam šta da kažeš. Ja u pub ne ulazim. Dobro, ne, okay. Ja uđem u pub, ti učutiš. Ja učutim? Ti učutiš. Pa to si ti tako vidio. Ne, pa nisam ja budala, druže.
sam ja budala. Ja uđem u pub. Pričaš bez imate tu nešto kao, normalno, imate taj njegov mod. Naši... Znaš, kao sjedite, vi ste sad. Znaš... I Miki isti sad počeo koji ti. A kako? Znaš, isto, mi, ti, isto. Zve, ti, isto. Miljane. Od mene boli kurac. Ja, ne, ja da se vama šlihtam. A što, ste a što bi ti to radio? Ko je to rekao? Zato što vi to tražite. Ja sam tražim. Roger Jones. Ja to tražim. Pa. Aj za kulise da domine? Ja to tražim. Ko igra domine? Pa sam ja to... Vi igrate domine, ne niko više, ne kao igramo dvojica. Igramo kao dvojica. A to, sad zovete ovdje drugi. Ali to neko nam... Jesam ja to uradio? A ko je uradio? A sam ja. Ja te pitam ko je. A jesam ja. Ti igraš na mene, i Miki. Ali sam ja zvao. Miki to uradio. Pa ne, ne kažem ja, ali sam ja uradio. Pričamo ti i ja. E, jebi ga. Pa vi, ti i Miki. A što ja? Ja te pitam gdje ćeš. Ti pa ja odlučujem. Uže bre. Gle, ovo samo ti dam. Da. Evo da ti dam jedan. Evo da ti dam jedan primjer. Ja da sam ljudima radio. Ali ljutiš se kao dete. Ja bih vozio Bentleya, a bi kad se pogledam u ogledalo, bio pizda. Ja vozim auto, koliko vozim. A mogu da kažem svako da mi popuši kurac, jer nikome ništa nisam dužan i nikad nikom nisam cvilio. Ja sam došao ovdje, se ponižavam da mi ljudi vređuju na najgore mogući način da bi svoj obraz vratio ljudima koji to zaslužuju. Ja ni za šta dobro, to nije neću tema, uopšte, dozvoliti. Pa da meni neko nameće nešto, neke priče. Naljutio si se kad si došao Matora, Zvezdan i ja, hoće nešto nevezano za tebe, mi čušli, ti si najviše u tom nikad momentu. Nikad bi se došao ti... nisam. Ali je, ali nisi ti bio tema, ljutiš se ko dete, e zato ja nisam hteo. Evo, možda ti kažem pravi razlog. Druže, ako ne znaš gde si nepouzdan, možda ti kažem tamo gde se začuti kad dođeš tu se nepouzdan. Možda ti kažem pravi razlog zašto sam ja na tebe, ne mu kažem naljutio. Evo treći put kažeš pravi razlog, aj pomoći. Evo, po tri puta nećeš da prihvatiš, ako ja kažem ti iz puzičke kreneš na ovo. Pa ne na puzičku. Nećeš, evo, Domine, kao dete, Zvezdan i ja, prvi nek ti Zvezdan, ako nemaš mene u poverenja, nek ti on kaže, mi se sagnuli nešto maturalno, kaže, ti tad naišao. I ti si onda popio, da, vi se ovo, Miki, ja, igle, Domine, ti si naišao, ne da mi ti tebe izbjegnemo. Ja te pitam, evo, opet, nećeš. Ali ti ne daš. Ima nešto vamo. Vidi ovo. O što odmah ti kažem? Ja. Ja sam prvi evo, put u životu Domine igra s vama. Evo, gledam te u oči. Ja Domine ne gledam. Evo, gledam te u oči. Ne igram. Ja ne želim ovdje da s tobom ulazim u bilo kakav konflikt, sukob, mišljenja, da ulaziš ti u crvenu lija i da ti kažem bilo šta ružno iz poštovanja prema tebi. I to je moja priča zašto sam ja se malo povukao da se s tobom ne zajebam. I to je sva priča. To je sva priča. Evo, ko je jebala te ona. Pa ti si mene naveo kako sam ja rekao nešto za tebe. Što ti u životu? Ali ti, Mikice, ako bi ja to rekao. Ali mi to razgraniči, ja ti verujem. Kakvog nema. Ali mi ne, ja ti to verujem. Vidi ovo. I ti dalje ovako. Jesam poslije toga ja te ubeđivao nešto. Da, nisi rekao, druže, izvini, nisam znao nego ono. Evo, druže, izvini, nisam znao, nismo. Čekaj. A druže, izvini, posle 5 dana. Ti a sad prođeš, znači ne može ni posle 5 dana. Pa izviniš se odmah, ako tako stiš da si kriv. Pa ja sam se nasadio ja. Pa tebra nisi govorio jesi, nego si dalje vozio ma tu priču. Ma nisam rekla devojka, Sofija. Pomenula, ja sam začutao, vratimo. Mogu sam da preživim. Pa znaš koliko nam... Meni što smanje, imam potraga ja sama, meni lakše i lepše. Da. Ima tu dvoje, troje ljudi koji mi prijaju stvarno, od toga, s kojima Nikole, mogu da pričam. Do svetog ja Jovana. Ja nekada da zabavljam, da animiram, eto manje i od da testeram situaciju. Dobro, toliko je s tobom ljubav trajala. Ja života bez vas, a sam vas ispoštovo. A ja tebe nisam ispoštovo. A čim si pomislio da ja to mogu da tu uradim? Ja ti to ne bi uradio u životu. Miljane. Ti to vrlo dobro znaš. Što kaže Ana Korat, Miljane? Ja bih pre poturio svoje leđa kao pre neki. I ja isto si čuda da gosti igra. Rekao da sam ja. I rekao ja sam. I uvijek ću reći ja sam. Ja nikad nikoga zavodio nisam. Ja sam bio i vezan i svašta, ali ja pismo nikad ništa nisam. Ja volim isto se vezio. On zna šta sam sve preživio. E, ne možeš me ložiti. Ja ću me da kažem da sam ja nego, a da ti dođeš kažeš me da sam ja rekao to gledaj za tebe. Znači, čoveče, jesi ti normalno došao da veliki rekla i ti kad si onda objasnio... Ja bijem na kuda tu devojku što možda radi među mene i tebe. A sad eto, radi, ne možeš. Ti se tu ispo... Ja mislim da ja dođem i kažem, rekao mi... Kaže, pokuni se, ja. Ne znam, rekao mi ona. Kako obeća mi pustit će. Još ti kao počeo da me pita. A zašto ti mene smatraš ako misliš da ja to mogu da kažem? A ja bio s tobom i u govornici. A ne smijem da te pitam. Pa... Otkud ja sam, šta si ti rekao, šta si izletao, ne za mene. Tako, da me ne... Onda to je... Pa jebi ga. Okej, da li možemo čuvati Filipa Cara? Filip je na drugom mestu kao najnerazumniji.